De posto, paušalni de posto. Ono je li ostavno pošto se se napao. No treće, deko tako je rešit. Staj dreko. Sad se baš on drapta, ako je što on draptao se. Da, ovaj trapo nam drapta. Da, drapta. Sam doj. Ja ne što mi je prošli. Ide, ide, 14 ga, 14 ga. Jsem do indrapta. Děláš, máš do indrapta. Děl. Jdem dál.